prvu četvrtinu smo u početku loše otvorili, posle smo krenuli dobro. Tu smo prvu četvrtinu dobili, posle se sve otvorilo i na kraju treće smo imali veliku prednost i onda su mogli da uđu i mlađi igrači da se daje njima malo šansa. I tako da dobro je što smo pobedili.